Jedan od najvećih internacionalnih festivala argentinskog tanga u Evropi održava se po 6. put u Beogradu do 20. aprila. I ove godine je najavljen bogat program uz mnogobrojne umetnike i gosti iz 48 zemalja sveta. Šta će se sve dešavati na festivalu u Beogradu? To će nam detaljnije reći naše gošće. Milena Mijatović, dobro jutro, dobrodošla. I Sonja Lukić ispred Tanguanga. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošle. Dobro jutro i devojkama ostalim. Dakle, 6. po redu tango susret, ja kažem mnogo dešavanja u Beogradu, između ostalog i ovaj tango susret. Šta ove godine očekujemo? S obzirom na to da je već 6. godina po redu, već je nekako uobičajeno da najavimo da je tu sada već 1000 plesača iz čitavog sveta, koji dolaze da plešu u Beogradu od 15. do 20. aprila u Studentskom kulturnom centru, Mixer House-u, Teatru 78 i Resavskoj 28 centru za razvoj argentinskog tanga, Tango Natural, koji je ujedno i organizator čitavog događaja. Ono što je ove godine specifično i možda najinteresantnije za naše sugrađane jesu besplatni događaji, a to je besplatni javni čas sa zvezdama argentinskog tanga večeras u Studentskom kulturnom centru od 8 uveče, zatim koncert Tanguanga, orkestra koji Beograd već voli, ali vole ga već i stranci i dolaze baš i zbog Tanguanga na festivale u Temišvaru, sada ovde u Beogradu, tako da ulaz je slobodan. Čućete Tanguango, to je u petak, u 9 uveče, isto tako u svečanoj sali Studentskog kulturnog centra. To ćemo već nas dve da najavimo. Polako. Naravno. Eto kako je na početku tango festival krenuo onako od 1-2 dana koliko je trajao, pa je polako rastao i ovo sad posle 6 godina. 48 zemalja sveta, toliko učesnika, stvarno onako jedan svetski festival postaje. Jeste. A vi ste obilazili festivale i po zemlji i u inostranstvu. Tako je. Pa i možete i da date ovako sud. I šire. Nama je zaista čast što sviramo na ovako velikom festivalu, pogotovo zato što toliko prikuplja stranaca iz 48 zemalja sveta, svirati pred njima i između ostalog pred čuvenim argentinskim parovima. 4 veoma jaka imena dolaze sada na festival, tako da je zaista čast svirati pred tolikom publikom, a između ostalog i našom domaćom publikom koji ne treba zaobići jer... Što reče Milena, voli se Tanguango. Da, voli se, da. 17. april u SKC-u, je li tako? Sutra u 21 čas, ulaz je slobodan, dobrodošli su svi ljubitelji tango. A na programu? Na programu će biti dela tradicionalnog tanga, tanga 30. sve do novijeg talasa, odnosno tango nueva, muzike Astora Piazzolla. Divno. Prosto, ili imamo da dodamo još nešto? Ja bih samo voljela da pozovem i najmlađe sugrađane u subotu u 8 uveče u Studentski kulturni centar na prezentaciju i čas balet tanga, odnosno mešavine baleta i tanga. To je novi program koji je razvijen pre 2 godine u Institutu Tango Natural. Biće nastup devojčica koje već pohađaju tečaj, ali ponovo slobodan ulaz za sve roditelje i decu koji bi prosto voljeli da probaju. Dakle, oni koji su zainteresovani, jel tako? Mogu da probaju, da vide čemu se radi, pa da počnu i one. Odlično. I to je SKC, da kažemo. Isto Studentski kulturni. Samo je subota. Hvala najbolje što ste bili naše gošće ovoga jutra. Do 20. aprila, eto, u Beogradu svašta nas nešto očekuje, a pogotovo, kažemo, ovaj tango festival. Hvala i vama što ste došli. Šta slušamo ovoga jutra? Ovog jutra ćemo slušati jedan tango vals, Corazon de Oro, Fresniska Kanara, a pre nego što zasviramo, ja bih da predstavim sve devojke. Naravno i sve. Za violinama tu su Jelena Damović, Ljubica Damčević, između ostalog i vokal, Milena Radićanin za harmonikom, za gitarom Milana Benedek i moja malenkost Sonja Lukić za klavir. Hvala još jednom. Sonja, izvolite, slobodno. Tanguango ovoga jutra za kraj i za jutarnjeg programa, a za najavu divnog dana u Beogradu, trenutno 17 stepeni, pretežno sunčan dan, maksimalna dnevna temperatura od 22 do 27, rekoh ja u Beogradu 27. Vidimo se sutra, prijatno.